Pozdrav iz sela Goindol, nedaleko od Dimitrovgrada. Tačnije, trenutno sam iznad sela. Ovaj put bi trebalo da vodi prema Srpskoj planinici, ali koliko sam videla do tamo ima nekih 4 km, možda i nešto više. Tako da za sada to ostavljam za drugi put. Pa se vraćam nazad u selo Goindol. Jednom stazom izašla sam u stvari do Goindolskog groblja. Ovo mi liči ovde da je nekada bila crkva. Možda grešim, ali mislim da nije. Vraćam se istim putem ka selu. Rekla bih da je ono sekvoja, ali nisam sigurna.